Da, nakon drugog gola je sve došlo na svoje mesto. Imali smo i u prvom poluvremenu dosta prilika. Zadovoljan sam kontrolom utakmice i igrom. Popravljamo je efikasnost. Opet ne treba praviti preveliku, da kažem, pompu od ovoga, ali sam ponosan na momke da dođu na gostujući teren, odigraju dobru utakmicu, postignemo četiri gola i da idemo dalje. To je nešto što nas približava cilju ka kom idemo. To je jedan korak, imamo u četvrtak drugo nešto, tako da mislim da nam je to pokazatelj za to što nam treba. To što mi se najviše svidelo večeras, iskren da budem, je kad u zadnjem minutu Borjan odbrani 1-1 i kad svi skoče ka njemu. To je dokaz da smo tim i tako treba da nastavimo i to ne treba da bude samo u ovoj, nego u svakoj utakmici. Ali opet smo probali i danas da malo osvežimo ekipu, da malo rasteretimo. Nisu intenziteti ovih utakmica u prvenstvu isti kao u Evropi. Imamo 4 dana da se spremimo, već od večera skrećemo da razmišljamo o Ferencvarošu i mislim da uz jednu dobar odnos, dobru podršku sa tribina i da kažem dobru borbenost od igrača, mislim da možemo da imamo jako dobar rezultat u četvrtak. To je ono što sam rekao, evo i u Novom Sadu, sjajna atmosfera, bodrinuli su nas svo vreme. Jako sam zadovoljan i kad je bilo 1-0, da nisu bili negativni, nego da su momci osetili tu podršku i da su onda dali drugi, treći, četvrti gol. Stvarno im hvala na tome i nadam se da će protiv komšija iz Mađarske doći u što većem broju.